Dobar dan majstori, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Evo danas ćemo jedan lep stolarski alat od Boscha da uradimo. Radi se o baterijskoj glodalici. U pitanju je model GLF 18V-8. Ima čaure za prihvat 6 i 8 mm glodala, regulaciju broja obrtaja od 10 do 30.000 obrtaja u minuti, brushless motor. Da vidimo šta nam je to Bosch spremio u ovoj ovde kutijici. Nadam se da će svim stolarima biti interesantan video. Uživajte. Šta nam dolazi u ovoj kutijici? Znači, dolazi nam uputstvo za upotrebu, dolazi nam ključ za pričvršćivanje glodala sa kojim ćemo raditi, dolazi nam na mašini čaura od 6 mm, čaura od 8 mm dolazi odvojeno. Ona se nalazi u jednoj kesici, vodite računa, nemojte da bacite tu malu papirnu kesicu, unutra vam je čaura. Imamo ovde firung, imamo adapter za usisivač i imamo, naravno, mašinu, jel tako? Da pogledamo prvo ovu paralelnu vođicu ili firung, kako god je ko zove. Evo vidite kako izgleda, izrađena je komplet od metala, debljine 3 mm. Tako da, što se tiče masivnosti, to je ok. A ovde primetit ćete da postoji merna skala. I sad, što se tiče merne skale, ja sam gledao, rekao, gde se nalazi ovde marker za nulu. Međutim, kada sam se malo bolje zagledao, video sam da tu postoji nešto onako slabo obeleženo, evo ovde. Ne znam da li se vidi lepo na kameri. Znači, i to vam je marker zapravo za nulu. Ovo ostalo sve vi ćete određivati po potrebi, mada realno u praksi niko se ne vodi tim merama koje su na markerima, nego se to odmeri direktno na materijalu i pozicionira se nakon toga ovaj firung. Što se tiče ovog dodatka za usisavanje prašine, jako lepo je odrađen. Pogledajte kako je fin. On je izrađen od polikarbonata, znači što se tiče montaže, montaža je super jednostavna. Znači samo se ovde zavuče sa jedne strane u ovaj ovde žljebić mali da ulegne. Ovamo sa druge strane se navuče, klikne i to je to. I evo vidite kako fino stoji. Ono što mi se dopada, što ne stoji sa ove strane, tu nam se nalazi čist prozor da možemo da vidimo šta radimo. Crevo od usisivača ide dalje od nas. Znači, što se tiče preglednosti u radu, sa te strane je super izvedeno. Hajde da pogledamo malo i mašinu kako je odrađena. Znači, evo vidite kako izgleda. Nema tu šta, u principu je ok. Ruka vam dolazi znači iznad ovog šrafa koji je za zatezanje firunga ovde, odnosno paralelne vođice. Ovde ovaj deo nam je gumiran. Ovaj ovde deo je izrađen komplet od aluminijuma. Gore kućište mašine je izrađeno od plastike. Sa prednje strane nam se nalazi sistem ovde za podešavanje dubine glodanja. Naravno, unutra je smeštena osovina sa prihvatom, to ćemo posle ukloniti. Ovde nam je smešten prekidač za uključivanje i isključivanje. Rekli smo da posjeduje mašina brushless motor. Sa ove strane generalno nemamo ništa osim Bosch natpisa. Sa zadnje strane su smešteni ventilacioni otvori, znači na kontra strani od onoga na kom radi glodalica, da bi što manje prašine uvlačila u sebe. Ovde nam je smešten potenciometar za odabiranje brzine rada. Potenciometar nema nikakve klikove, ima 6 pozicija i ono što sam ja primetio kada sam uključio mašinu, da ne možete da podesite nijedan broj obrtaja mimo ovih podeoka. Znači ima 6 brzina u rasponu od 10 do 30.000 obrtaja. Znači ne možete podesiti na 4,5, nego će biti ili 4 ili 5. Sa ove strane nam se nalazi deklaracija gde možemo vidjeti da je alat proizveden u pogonu u Kini. Sa gornje strane mašine nam je smešten prihvat za bateriju, naravno sa oprugom i sa ova dva zuba kako bi se sprečila mogućnost toga da vam baterija slučajno spadne sa alata. Sa donje strane glodalice nam je postavljena isto polikarbonatna ploča. Ploča je dimenzije 82,5 puta 89,7 mm. Kako vršimo promenu dubine ove glodalice, otpustimo ovde šraf sa strane i ovde možemo podešavati dubinu na kojoj ćemo raditi. Možemo skroz ukloniti postolje
i ovdje možemo vidjeti da je postavljena merna skala u rasponu od 0 do 41 mm. Sa donje strane glodalice ovdje nam je smešteno LED svetlo, imamo blokadu osovine, imamo naravno osovinu i čauru prihvata 6 mm. Što se tiče blokade osovine, možemo vidjeti da je pin prilično debeo i on će uleći u ovu ovdje rupu u osovini i izblokirati je. Nakon toga vi ćete dotegnuti glodalo ovim ključem koji je došao u setu. Također, bitno je da vam napomenem da ovdje, ne znam da li vidite, postoji znači zarezan deo zaravnjen sa obe strane, da ukoliko želite možete i viljuškastim ključem uhvatiti osovinu pa onda zategnuti čauru, ili ukoliko dođe do zaglavljivanja glodala, znači da se preteglo u radu, da možete vi da ovdje izblokirate ključem osovinu, da odvrnete to, da ne biste dolazili u rizik da od primjene prevelike sile dovedete do nekog loma na mašini, znači ostavljena je opcija i za to. Unutar same glodalice možemo vidjeti da se nalazi ventilator za hlađenje motora koji je izrađen od plastike. Masa mašine sa sve postoljem iznosi 1085 grama. Ono što je bitno iz uputstva za upotrebu je da vidimo da u prvoj i drugoj brzini je broj obrtaja od 10 do 14.000 obrtaja u minuti, treća i četvrta su od 18 do 24.000 obrtaja i na 5 i 6 poziciji je to 26, odnosno 30.000 obrtaja u minuti. Često me pitate u komentarima kada radim recenziju glodalica kako podesim broj obrtaja, da li ima veze koja je vrsta drveta, da li ima veze kolika je veličina glodala, ima veze i jedno i drugo. Evo Bosch je ovdje u uputstvu dao tablicu i napisao je tvrdo drvo, bukva. Prečnik glodala. Ukoliko je glodalo prečnika od 4 do 10 mm, brzina je 5 do 6. Ukoliko je prečnik glodala 12 do 20 mm, brzina je 3 do 4. Ukoliko je prečnik glodala veći od 20 mm, brzina je 1 do 2. Ukoliko je u pitanju meko drvo, vidjet ćete da su različiti parametri. Iverica, plastika. Bosch vam je dao odgovor na sve u uputstvu. Što se tiče korišćenja baterija, mogu se koristiti bilo koje baterije 18 V Boschove. Ja ću u testu koristiti ProCore od 8 Ah. Što se tiče montaže glodala, jako je lepo što mašina stoji na bateriji, što je baterija smeštena sa gornje strane, tako da uvek možete ostaviti ovako, mada uvek će moja preporuka biti da se baterija ukloni sa alata pre bilo kakve montaže glodala. Ne daj Bože slučajno zakačit ćete nekako, uključit ćete mašinu i nastupit će povrede, a ovako Bosch je ostavio ravan i ovaj ovdje deo sa prihvatom, može da stoji znači mašina i ovako dok se izvrši montaža glodala. Ja ću u testu koristiti Boschova glodala, vidite ovdje ovu garnituricu kako je lepa, znači ovdje na raspolaganju imam šta mi srce poželi. Ova glodala, iskren da vam budem, nisam ni koristio. Koristio sam samo ovu osmicu i nemam pojma gde je negde u alatu, ali ova ostala glodala nisu ni korišćena. Ovdje možete vidjeti kako izgleda kada to Bosch sve lepo složi, znači imate apsolutno za sve primjene glodala u dobrom kvalitetu. Također, uz sva ova glodala Bosch vam ovdje daje i rezervne ležajeve. 3 komada, znači da možete u slučaju da strada ležaj na nekom glodalu da zamenite to. Sa zadnje strane ovdje na pakovanju imate za svako glodalo ponaosob maksimalnu brzinu na kojoj ono može da radi. Za ovo je 35.000 obrtaja u minuti maksimum, za ovo je 12.000 obrtaja u minuti. Znači, u zavisnosti od glodala vam varira na kojoj brzini maksimalnoj može da se radi, pritom sve to morate da prilagodite i materijalu sa kojim radite. Jer ako uzmete plastiku i zavrtite na 35.000 obrtaja, doći će do topljenja plastike, znači neće biti dobro. U skladu sa onom tabelom što je Bosch dao koristite i u skladu sa ovom i nemate problem.
Evo, izvukao sam jedno glodalo iz ovog seta, to je 6 mm, prihvat 6 mm je i glodalo. Ovde na glodalu, sad ne znam da li se u videu najbolje vidi, imate jedan marker koji vam obeležava, evo ovde, dubinu dokle stavljate glodalo u mašinu. Sad ću ja ovde blokirati osovinu, pridržati ovako prstom da on prihvati. Evo, sad je prihvatio glodalo. Uzimam ključ, zatežem glodalo, ne preterivati sa zatezanjem. Hajde da izmerimo i broj obrtaja po brzinama. Ovde možete vidjeti da sam namotao izolir traku da bi učinio površinu da bude mat i stavio sam ovaj ovde reflektivni marker da možemo da izmerimo broj obrtaja, da se ne čudite šta radi izolir traka tu na prihvatu. Mora tako. Hajde da izmerimo i nivo buke koje ova mašina proizvodi. Znači negde oko 88 decibela. Svakako kad se bude obrađivao materijal bit će veći nivoi buke, tako da predlog je ako dugotrajnije nešto radite, zaštitu za sluh obavezno koristite. Ono što ste mogli da primetite malo pre, to je da mašina posjeduje soft start i naravno LED svetlo. Ajde da ponovimo još jednom. Isto tako naravno posjeduje i kočnicu. LED svetlo ostaje uključeno još neko vreme dok se ne deaktivira. Evo da vam pokažem kako da odredite dubinu glodanja na ovoj mašini. Znači, uzmete, postavite ovako na ravnu površinu, da li je drveni sto, nebitno je. Uzmete, namontirate glodalo i postavite glodalo tako da dodirne radnu površinu. To vam je sada 0. 0 meni pokazuje da je 28 ovde milimetara na skali. Sada ću uzeti i pomeriti to glodalo, odnosno dubinu, na 18 milimetara. I u tom položaju ću je fiksirati. I meni glodalo sa donje strane tačno 10 milimetara štrči. Tako da 10 milimetara će onda biti dubina tog falca koji ćemo da radimo. Prilično je prosto, tako da idemo da radimo nešto. Glodalo 6 milimetara, 6. brzina. Deset milimetara dubine sa ovim glodalom bez problema odrađuje. Idemo sa poluoblim glodalom, 5 milimetara dubine, R6 je radijus glodala. Ovde sam bio prilično blizu ovog šlica, tako da se desilo da ima otkinutih komada materijala. Sada ću priključiti usisivač da ne pršti piljevina na sve strane, nema razloga. Što se tiče ovog adaptera, znači vi imate opciju da ukoliko nemate Boschov usisivač, možete staviti bilo koji usisivač ovde, znači i neće biti nikakvih problema. Ja, pošto imam Boschov usisivač, ja imam onda malo komotniju tu priču, znači samo ovo ovde uzmem, kliknem i pogledajte kako stoji. I evo vidite sada sa upotrebom usisivača koliko je odmah čist ovaj ovde kanal i ja ne udišem znači onda piljevinu, mnogo mi je lepše za rad. Svakako uvek preporuka da koristite usisivač tokom rada sa glodalicom. Evo stavio sam ravno glodalo, 12 mm,
10 mm dubine idemo u jednom prolazu. Što se tiče snage mašine, nema problem ni sa 12 mm glodalom da to odradi bez problema u jednom prolazu u dubini od 10 mm. E sad, ukoliko imate potrebe da ovaj šlic bude dubok 20 mm, moja preporuka je nemojte ići odmah sa 20 mm, idite 10 pa ponovo, znači spustite još 10, znači iz dva prolaza odradite ovakve stvari. Pritom ovo ovde možete primetiti da ja radim sve popreko da bih video koliko je cepanje materijala. I evo vidite ovde sada iz dva prolaza sam odradio ovaj šlic dubine 20 mm. Znači mnogo bolja varijanta nego raditi ga iz jednog prolaza. Što se tiče snage mašine, za sad nikakvih problema nema. Sada ćemo istu stvar da uradimo u iverici, znači 12 mm šlic, 10 mm dubina. Evo sad sam stavio glodalo da oborimo ovde na medijapanu, radijus 3 mm napravimo. E sad, pošto je 3 mm prilično lagan posao za ovu mašinu, stavio sam glodalo R6, pa ćemo sa njim da odradimo isto to, ujedno i da se nešto i vidi ovde. Evo ovde sada možete i vidjeti šta sam radio. Trebao sam znači za ove možda 2/10 samo da pustim gore višlje da bude glodalo, da ne dobijemo ovo ovde. Međutim, što se tiče same obrade i mašine u radu, apsolutno nemam nikakvih primedbi. Ovo, ako vam se i desi u radu, ovo se šmirglicom skine, odnosno šlajfericom za tili čas i ne primećuje se uopšte, jer desi se nekad i to u stolarskom radu da se dogodi. Eto ga. Evo sada ćemo da odradimo i ovaj komad hrastovine. Isto ćemo ići R6 ovde. Ovde, kao što vidite, perfekcija potpuna, nema tu šta. E sad da mi ne ostane ova daska ovako rundovana do pola, sad ćemo je odraditi do kraja ovamo. A evo i iz mog ugla ovde. E sad, da bi vidjeli kako elektronika funkcioniše na ovoj glodalici, spustit ću je u prvu brzinu, ostavio sam R6 glodalo, hrastovina je u pitanju, da vidimo da li možemo da izdrundujemo ovo. Pritom ovde imamo jedan čvor, da vidimo kako će to ići.
Što se tiče napora, ne osjetim da je ikakav napor ovo predstavljalo mašini, apsolutno ništa. U kombinaciji sa Bosch glodalom ovo je skroz dobro ispalo. Evo, promenio sam glodalo, vidite i sami šta sam stavio. Sad ćemo da ovde odradimo isto u hrastovini, isto prva brzina. Evo, pogledajte kako je to lepo odrađeno. Popreko smo još išli, znači, da vidimo kako odrađuje glodalo i glodalica. Apsolutno sve u redu. A evo, dok smo tu, sad ćemo da izrundujemo ovu gornju stranu i to sa glodalom R10 mm u prvoj brzini. Kao što vidite, nema problema nikakvih. Hrast je cepljivo drvo, on uvek malo se zacepi, ali pogotovo kada se radi ovako popreko, ali što se tiče glodalice, to je to. E sad, jedna još interesantna stvar vezana za ovu glodalicu koju vam nisam rekao, a to je da ima drop control. Znači, ukoliko vam se desi da vam slučajno mašina ispadne, ona će se ugasiti prilikom tog, ajde da kažemo, ispadanja. Da li će to biti sa male visine, velike visine, opet zavisi, ali u principu ona ima ugrađen taj sistem. Sada da vidimo samo kako to radi. Evo vidite, mašina je uključena i dalje, ali jednostavno isključio je drop control jer je primetio da mašina ispada iz ruku. I evo, dragi moji, drage moje, možemo napravimo i zaključak vezano za ovu mašinu. Nema šta u principu da se ovde mnogo priča, mašina je odrađena ozbiljno, dobar je ovaj brushless motor što je pogoni, apsolutno nisam osjetio nikakvu razliku u odnosu na mašine koje rade na struju istog ovog tipa. Znači, kompletno može da se zaboravi na napajanje na 230 volti, može komotno da se radi sve sa ovim mašinama na 18 volti. Ovaj ovde test što smo radili, ja sam koristio Procore bateriju od 8 amper sati. Samo ću vam pokazati da za sve ovo niti jedna crtica baterije nije potrošena. Znači, što se tiče potrošnje struje, nemojte uopšte da vas brine to, jedna baterija će vam jako dugo trajati na ovim mašinama. Bosch nam je ovde prilično finu priču spakovao u ovu mašinicu. Imamo, znači, ovo dodataka što imamo, postoji i setovi gde ima još nekih dodataka. Ja imam ovaj set pa vam njega i pokazujem, jel tako? A što se tiče Boschovih glodala, videli ste šta smo koristili, nemoguće je da u testu vam pokažem svih 30 glodala, jednostavno i besmisleno je, svako će koristiti glodala prema poslu koji ima, jel tako? Ali Boschova glodala su se meni jako lepo pokazala u radu, a nisu mnogo skupa, dobar je kvalitet i ima ih, znači raspoloživa su, jel tako? Radili smo u različitim materijalima, videli ste, najgore je u principu raditi sa čamovinom, pogotovo ja sam radio popreko na čamovini, pa su tu malo grublji onako bili obradci. Što se tiče rada u medijapanu, u hrastovini, u iverici, tu apsolutno sija i to znači odrađuje posao perfektno. Sviđa mi se kako je odrađen ovaj ovde deo za usisivač, što je pozicija sa ove strane, što ide ispred mene crevo od usisivača, ne smeta mi u radu. Ima na nekim mašinama, izlazi ovde odmah bočno, slažem se, bolje je možda prikupljene piljevine, ali je daleko, daleko nezgodnije za rad. Što se tiče LED svetla, ono postoji, znači uvek LED svetlo da imate prilikom rada, tako da kada kupujete neku glodalicu ovog tipa, gledajte, znači da ima LED svetlo. Također ubacili su drop control, korisna funkcija, nema šta u principu da se stavi mnogo kao primedba. E sad, jedna stvar koja je meni ovde zasmetala vezana je za ovu ovde podlogu. Su ovi ovde delovi gde su šrafovi. Smatram da bi trebale rupe ove ovde da budu blago oborene, jer dešava mi se da zakači za materijal kada krenem vođenje,
pogotovo ukoliko je nešto uz ivicu, znači hoće ivica malo ovde a zakači, nije to ništa strašno, da se to i naknadno obraditi, ali eto, to je u principu vezano za celu ovu mašinu jedina zamerka koju ja imam. Sve u svemu, na dobrom mestu je smešten prekidač, ok je sve to odrađeno, moglo je ovde da se stavi da bude potencijometar, da ne ide od brzine do brzine, nego da to bude koliko god vi hoćete da namestite, ali u principu nema ni potrebe, ne mogu da navedem da je to ikakva mana, znači nije mana, jednostavno tako je odrađena mašina i to je to. Što se tiče kvaliteta ovoga što smo radili, evo pokazat ću vam, ovo je strana koju smo radili u prvoj brzini, znači sa R6 glodalom i evo pogledajte kako to izgleda, evo i ovde čvor, znači ja tu zaista nemam apsolutno nikakvu zamerku. Ovde možete vidjeti R10 sa jedne strane, R6 sa druge strane i između ovaj šlic što smo odradili 4 mm, sve je apsolutno perfektno. Tako da što se tiče rada sa ovom mašinom, može samo da zasluži neku preporuku veliku od mene, sve je to odrađeno onako kako smo i navikli da Bosch to odradi, a vi ako vam se dopao video, udarite jedan like, prijavite se na kanal, zapratite me na Instagramu, Zona Alata, pa se vidimo u nekom sljedećem videu. Veliki pozdrav od vašeg Agija. Ćao!